Vi slušate Rap Industriju na talasima Radio Pančeva 92,1. Yeah! Evo, vraćamo se u Čupraru, ispravili smo tehničke greške i uladili mozak ljudima sa monarstvom, sa Tišom, sa Novog albuma. A brate, išao si da šaraš, priznaj brate. Pa, brate, mora se. Da se vratimo na sljedeću onu granu hip-hopa koji su bio aktivan, brate, o grafitima i to. Pa to je, brate, isto ono... Ma to su duge priče, brate, gde si me uvatio sad s tebi, jebate. Jebi ga, ovo je retrospektiva. Pa, znaš koliko ima da se priča o tome. Nemoj previše. Evo opet Shorty i ja, 95. na 6. 96. godine, u stvari 96. brate, imao si 3 grafita u Beogradu, brate, razumeš, na 3 mesta i sva 3 su crtali isti momci BMB, Biša, Miša i Bosić. I, brate, ja u šutu Farbaru jednu pitu ko je ovo crto, možete mi dati broj telefona, pošto bi ja voleo da crtam, naš, kao se upoznam s tim momcima i dali mi broj i mi odemo na gajbu, upoznamo se sa njima i tako, ništa, kao zgotivimo, brate, sve to. Dođe jedan momak iz Kanade, brate, on se potpisivao Serb, bio je kod mene kući, a to je u stvari bilo 95. brate, kraj 95. On mi je ostavio neke sprejeve, 2-3 neke kapice, razumeš, i neki mali katalog, sa slikama grafita. I od tada, brate, počelo to interesovanje kod mene i nacrto mi throw up u sobi jedan. I onda je došao tu se u stvari u Beogradu formirala ekipa AGC, razumeš, i tu nas je bilo jedno 7-orica, 8-orica, ne znam ni ja, razumeš, Anonymous, Grafiticus Crew. I onda se dogodio onaj džem na Kolosu Splavu, brate, toga se svi sećaju, Je to bio prvi ili kako? Pa, brate, tad je došao jedan dečko, sada ne pričam kako smo se upoznali, brate, uglavnom, nerealno, brate, kako, slučajno, znači, taj dečko, brate, taj drugar moj, pričali smo i kao važi, čujemo se i, brate, krenuo da spusti slušalicu, brate, razumeš? I ja krenuo spustim slušalicu i bukvalno u zadnjoj sekundi, brate, čujem njega kao kao, znaš, majke mi, brate, i ja vraćam slušalicu novo i on kao, brate, kao sad sam se setio, kao došao jedan dečko iz Švajcarske, kao, hoće te upozna, kao, crta grafite, ovo, brate, i da mi njegov fiksni broj, brate, ja ga nazovem odmah, razumeš, i nađem se s njim, za sat vremena, razumeš. I lik, brate, donese punu kesu kapica, brate, razumeš, raznih, i, brate, časopise neke, što kaže jedan čovjek, čapasopise. I ne možeš da veruješ, brate, taj dečko je doveo, znači, on je jako bitna stavka za srpski hip-hop, brate, a to niko ne zna, brate, razumeš? Ko je to, brate? To je Luka, brate, razumeš, iz Badena, brate. Sa hip-hopim Keca, što repuje? Da, brate, on repuje, da. Doveo je, brate, Velibora i još par momaka, breakera, brate, iz tada, brate, najjače ekipe na svetu, brate. Znači, to znaju svi breakeri ovde kod nas, brate, da kad su videli njih šta rade, brate, znaš, naučili su mnogo od njih, oni su išli na treninge sa njima,
crtači opet mogu da se zahvale, brate, njemu što je donosio kepove, donosio stvari, brate, svi treba se zahvale meni. Pošto, brate, sam ja našao like. Da, ti si konekcija. Da, šalim se. Dobro, sve bi to preli kasnije došlo, ali je došlo u pravom trenutku, brate, znaš, kad je to sve bilo zdravo. I zdravo je. Ali tad nije bilo ono da Murija ganja, ili tad bilo, mislim, opuštenija atmosfera? Pa, bilo je, brate, kako nije bilo, razumeš, brate, bilo je jebote. To je novina bila u gradu, brate, ljudi nisu znali, brate, da li im postavljaš bombu na Sims ili, brate, šta radiš, razumeš? Da. Brate, sećam se u Herceg Novom, brate, 98. kad sam razvukao grafit, izašao je, brate, lik od 3 metra, razumeš, sa šakom, brate, veličine monitora, razumeš? Hteo je da me ubije, brate, razumeš? Crnogorac, što radiš tu, brate? Ja se usro, brate, skamenio se, razumeš, znaš koliki je te, brate? Da. Jebote, živote, brate, pobegao sam. Znači, nema, šta kurac, šta da mu kažem, brate, ja kažem crtan grafit, brate. Ma kakav grafit, NLO, brate, NLO. Pobegao sam s mesta događaja, brate, sutradan, vidiš 10 ljudi, klinci, drže bocu od spreja, kapicu, gledaju, brate, ko da su vanzemaljci sinoć leteli. I ljudima je to, brate, bilo mnogo čudno, a sada, brate, išarana je cela zemlja, razumeš, i to je do jaja. Kako ne? To prije za oči, gdje god se okreneš grafit. Nama je do jaja. Da, nam. Upamtite to. Pa šta da ti pričam, brate, ništa, tako smo se razvili, pa smo se svi posvađali, pa su se pojavili neki novi klinci koji su, brate, pratili, eto tako, određene likove, pa je, brate, bilo svega i svačega, razumeš, ali uglavnom, jebe, sve to crtalo se, brate, i crta se danas, Demon i ja smo imali, brate, i Dubi, kako kad, imali smo jedan serijal opasan, brate, od dobre 2 godine, razumeš, crtali smo svaku noć po 4 pisa, brate, razumeš, da, izoveravali smo, brate, sve živo, to je bilo baš dobro, ja sam isto tu menjao imena, pseudonime i tako dalje, i, brate, mora se pohvalim, jebote, prvi holkar u zemlji, brate, razumeš, Just One iz Novog Sada i ja dogovorimo se, brate, naš, pošto, brate, nije mi jasno bilo što niko nije iscrtao kao holkar. Dobro, trebalo i love, jebote, znaš, nije bilo samo da li hoćeš ili nećeš, Najveći problem u Srbiji je lova. Sreća pa je bio u toku hustling, brate, razumeš, i bilo je para, brate. I ništa, pozovemo Angela, znaš, što radi karaktere i tako dalje. Znam ispričao, ako ne znam lično. I on se, brate, ali bukvalno, bio je u frci, crtuje na papirima, brate, ubio je, razumeš, ali mu bila frka kao sa sprejevima, mislio da neće da bude dobar, znaš. Da, i? Pa i ništa, brate, mi ga nagovorimo i ladno je dečko, skinuo mrak na holkaru. Brate, ovo ima smisla, skinuo je mrak na holkaru, brate. I to je bilo, brate, sjajna scena, znaš, sviće, brate, ispod Mostara, brate, mi završavamo, brate, ceo voz u srebru, prolaze neki pecaroši, kao, brate, kao svaka čast i tako dalje, i ništa, brate, kad sam počeo kola da vozim i tako dalje, znaš, dajem pare na čorbu, umjesto na sprevi, a i zarađao sam, matori. Ali vratio si se skoro u Čupri, ja? Te, brate, nisi skoro zarađao, brate. Si lud, brate, ošurio sam. To, brate. Dobar je osjećaj, evo ja sam juče posle 7 godina, brate, crto i sviđa mi se skroz. Treba to češće raditi. Znaš šta mi isto gotivno u full shopu, brate, znaš, sprevi ovo, mislim, sad nešto i nema, Just je prekinuo vezu sa Kubom. Nego, bilo mi strava, znaš, sad kao dolaze crtači kao kod mene u shop, kao kupuju sprejeve, brate, kao, a ja tu kao, provaljujem im akciju. Dobar je fazon, brate.
Pozdrav za Figs. Da, za domaće. Tako. Pozdrav za sve crtače. Pozdrav za ekipu iz Pančeva, brate, za TCS, Burazere. Dobio sam i neke radove na poklon, brate, tako. Hit. To je ta crtačka priča. A što se tiče MSing-a, tvoja karijera počinje sa prvim albumom 98. sa Full Moonom, to mora da spomenemo. Kakva je tada atmosfera vladala što se tiče rap ljudi? Kad počinje, brate? Mislim, ti si tad izbacio taj prvi album, to kažem, brate. To 98 bilo, nisam pogrešio. Pa jeste, da tad je album izašao prvi. Pa to i kažem. Brate, ali sam izašao na kompilaciji, brate. Kad, brate? 94. godine, Komuna, Aha. Matori. Reci. Odavno sam, brate, official, Da. Ali kakva je tad bila atmosfera ovako u rap krugovima, mislim? Kapiram da je bila mnogo bolje nego danas, ali koji je osjećaj bio tad u stvari? Bila je krajnje pederska, zato što smo bili svi mnogo bliski. Pozdrav Kliski. A brate, to je sve bilo ekstra tada, razumeš, ono. Kom ste studiju radili? Na nivou? Pa snimali smo, brate, kod Blafa, brate, kod Đanka u Zemunu, brate, Luka i Đanko, to su rokeri, brate, okoreli, koji su ono kao bili oduševljeni u hodu izrade hip-hop albuma, razumeš? Znači, za sve one bas linije, brate, razumeš, ono, treba njima da budemo zahvalni, jer su oni, brate, znali tačno šta treba da se uradi, da to bude tvrdo. A mi smo čupali ove samplove sa ploča i to. Brate, to je bilo sjajno vreme, ono, sećam se, ono, dana, brate, Blejmo, Timbe, Ice, ja, brate, na stepenicama, na trgu, i, brate, cijel dan pljujemo šlajmare, brate, razumeš, i napravili smo šlajmar od 6 metara, brate, slila se ni sve one stepenike, brate, širine, ono, 20 cm, brate, blejali smo i pljuvali, brate, cijel dan. I tako je, i onda kao odemo da repujemo, brate, to je sve bilo strava, razumeš. Snimili ste 2 spota, vidim tamo isto atmosfera, ona stara dobra, pije se vino, pada sneg, vozi se skate. A dobro, pa to ti je ono, fazoni, ono, Das Effects, Artifacts i to, brate, znaš. A vidim sa koncertima ste dogurali do Nemačke sa Full Moonom, tako? Ima neki snimaka na YouTube. To je bio, brate, Dunav Fest, razumeš, na tom festivalu su se okupljale sve zemlje koje su na Dunavu i onda kao razne kulture i menadžerka Goga, brate, nas je ubacila, nas i Grua, brate, znaš. Mi smo bili u boljem hotelu, je. Nije, ali to kažem zato što se Gru smorio bio, kao, brate, kao, smo mi u ovom hotelu, kao, niste, kao, jebi ga. Šane se, brate, dobar je Gru. I tako, brate, ono, imali smo nastup u tom klubu, znaš, bilo je nešto 100-ak ljudi, što nije ni bitno, brate, jer smo zaradili tad 1000 maraka, brate, Short i ja, i sutra smo otišli u hip-hop shop, brate, kupio sam baggy jeans. U to gradu bilo? U Ulmu, brate, Ulm ti je mali gradić jedan, ali prelepo, bilo je do jaja, brate, zato što 99. godine, ono, tik posle bombardovanja i cele one bedare, smo, brate, otišli, ono, u Nemačku, brate, odmah posle 20 dana, brate, po završatku bombardovanja, ono, znaš koliko je bilo dobro, brate, pušiš full pljuge, piješ, brate, full pivo, šetaš, brate, baggy jeans, brate, i tad kupi majicu Red Rum, a, brate, tek se sad ispostavi posle, ono, 20 godina, da je Red Rum dizajn radio Tony DeRassi, brate. Eto. Zamisli, brate, koji trip, on kao, ja rekao, Red Rum je bila ekstra marka i on kao, brate, pa ja sam to tu. I znaš, ovo ono, i brate, ovo nikad neću zaboravim Shortiju, vratimo se mi u sobu i, brate, palimo TV, ono, Viva Cvaj i kreće Pornić, šalim se. Ja. A seksi švajne. Naturlich, ne, šalim se, brate, kad ono Love Parada, brate. Kakva? Love Parada. Najveći ono tehno događaj, brate, na planeti, znači, brate,
ono 15 miliona ljudi na ulicama Berlina, razumeš, ono kamioni, šleperi, brate, sa ozvučenjima, a ja sam slušao tehno, brate, znaš, a ovoj šorti uvijek išlo ono na kuru što ja slušam tehno. I šta promenio kanala? I ja mu kažem, Tebra, imamo pare, brate, ajmo na voz, brate, palimo, brate, u Berlin, brate, ako sad ne odemo na La Paradu, brate, nećemo nikad, razumeš? I on ono kao, nemoj, brate, kao, nećemo, brate, kao, znaš, ovo ono, a imali vizu na 2 dana, 3, ono. Da. Kao, brate, ovo ono, ja rekao, ma Tebra, ja idem, brate, razumeš, ono, ajmo, nemoj da zajebaš, idemo se zezamo. Brate, ovo, brate, da. I Tebra ispalio je tu i gledam sad, evo, pre mjesec dana, brate, puštao sam snimke s YouTube-a, brate, mabo, hoću da se roknem, brate, što nisam bio, brate, jer to je tada, 90-ih, to je bilo to, brate. Da, i to nikad neće se ponovi, brate, više. Nikad, bri! Eto, zato je Full Moon prestao da postoji. Pa vidi, jeste, brate, znaš zašto je prestao da postoji? Prestao je postoji zato što svaki put sam ja bio u fazonu, ajde, brate, ajde, i on je, nemoj. I ja sam morao skinem, brate, ABS je viga. A reci mi, kad smo ono bile 2009. si nešto spominjao da ste nešto spremili, neke matrice, jeste trebali, da li će to ikad zaživjeti? Pa opet je ispalio, brate. Znači ništa toga uopšte. Opet je ispalio, ja dođem, kažem u Razoraj, uradimo Full Moon album, brate, razumeš? Važi i ništa, brate, eto. Sve je čudo. Eto. A zato ti si onda krenuo da radiš na svom prvom solo albumu, od 2000 do 2003, ali sam upravo. I napravio si najjači album ovog prostora svih vremena, to može svako da potvrdi, brat, Hip Hopium Cats. Tu si postavio visok standard svima. Brate, to je počelo već, pa već tada, 99. je počelo to, razumeš. I tu je krenula priča, ono, znaš, svi pijemo, ono, znaš, kao da pravimo grupu. U stvari, ono, vi kad si relja su se znali ovako, razumeš, pa ono, bila ideja da napravimo svi grupu i tako dalje. U tome neću više ni da pričam, brate, pričat ću možda. Da, recimo, kako je nastao Hip Hopium Cats, mislim, gde sam ga uradio i to, kažem ti, pa, to si brate, postavio. Pa, nastalo je u hodu, razumeš, ono, ja sam smislio to Keško lica jedno veče. Baš sam bio, evo, brate, pita Ikca, ono, bukvalno u Domu omladine kad je bio Fat Philly i ja došao i kažem, a brate, bre, ono, mora napravimo neki hit, brate. Znaš, da bude, brate, fancy priča, brate, razumeš, jer ove, brate, hip-hop priče, to kao bleo kraju, ovo, ono, to, brate, više, znaš, nije to. Ja kažem, brate, moramo da uradimo nešto, brate, keš, ono, ko lica, šmekerica i kao, brate, kao, Keško lica i šmekerica i kao... Pa tako nastaju hitovi, brate, freestyleovi, brate. Da, brate, izađemo na binu i krenemo to da pevamo i ceo Dom omladine, brate, ruke gore i svi ponavljaju to Keško lica, šmekerica i maturi, ono, odmah skapiraš da je hit, a toga više nema, brate, A ko je radio matricu za taj hit, brate? Pa, brate, ne bi verovao, onaj lik što je doveo, brate, breakere i crtače, on me povezao sa Turokom, brate, njegovim drugarom, i on je radio instrumentale za, brate, Doživotno MC, za Keško lica, Kraljevski stil i, brate, za još jednu pesmu, ne mogu setim koju, brate, i tako. A Pucaj sad je radio Big Boss, tako? Sam upravo. Ma rođače, bre, to sam sve ja radio, bre. Ti sam radio. Ma kakav Big Boss, bre? Znam da ima Big Boss i Milando, da su to isto umešali svoje prste. Da, pa, ne, brate, bio sam kod Big Bossa, brate, 3 meseca, svaki dan smo radili, brate, razumeš? Ali, brate, znaš šta je fora? Ja sam to potpisao tako jer mi glupo se ja potpisujem, jer sam hteo njih da istaknem kao beatmakere, ali, brate, sve te bitove, brate, sam i ja radio, razumeš, ono, realno, jer ja sam, brate, taj koji priča, brate, hoću to i to, hoću ovo. Da, tvoja ideja, tuđe ruke. Brate, na kraju krajeva, brate, možeš da kažeš, brate, da sam ja beatmaker, a da su oni bili programeri, brate. Kapiram priču. Ali, daleko bilo, brate, da to ja kažem, mislim, brate, momci kidaju, razumeš? Nego, ne kažem u tom smislu, nego kažem ono da, brate, sam znao šta hoću i šta mi treba, brate, za moje rime, razumeš? A danas, brate,
ono, preko interneta stiže mi, brate, ono, svaki dan, brate, po jedan rar, ono, razumeš, ono, za mjesec dana mesečno dobijem, brate, 200 bitova. Predzasićenje, a? Ma nije samo to, nego, mislim, pazi, šalju mi razne budale bitove, znači, brate, moram tako da kažem, jer, brate, pošalju mi bit i kao, brate, kakav je, te bra, ono je tako smeće. Ja mu kažem, brate, užas. Rekao, katastrofa, brate. I on kao, stvarno, napravit ću bolje. Brate, pošalje mi opet za nedelju dana ono isto sranje, brate. I ja mu kažem, te bra, hvala ti, imam beatmakere, brate, koji lome, ne treba mi, brate, hvala što si hteo da mi, brate, pomogneš, učiniš. Da. Ne, brate, šaljem ti za 2 nedelje kad uradim novi, brate, znaš. Dobro, hoće da se afirmiše i to. Pa te, bra, ne može da se afirmiše, brate, kad je gluv. Razumeš, ono, kad dečko ne čuje da je sranje, jebote. Nekad neko mora da mu kaže sa strane, Pa, čovjek nije sve što ja nemam problem s tim, brate, ja odmah kažem dobro je, nije dobro, aj zdravo, brate, pa ko mi je taj, brate, da ja sad visim tu s njim na netu. To je red. A, brate, druga stvar, ono, šta je loše u celoj priči, je to što te, brate, beatmakeri uslovljavaju, brate. I malo beatmakera, brate, vodi računa o reperu, jer prave, brate, instrumentale na kojima nema mesta za glas. Mislim, brate, zavisi ko šta voli, ali ja volim, brate, dobru produkciju. Halo? Ko je? Dobro, brate, ajde čujem se. Ne znam ko je, brate, nepoznat broj. Iza 10 se ne javljam, da znaju budale koje hoće da me smaraju. Reci mi za Does Effects na intro te, bra. Gde u Gacige? Ma nešto, šta pa došli, brate. Imali su CERT u BG-u tih dana, tako? Da završim samo ovo za beatmaker. Brate, ono, znaš, oni sad prave beat, ono što misle da je do jaja i naprave oni do jaja beat, ali taj beat je, brate, instrumental, koji možda slušaš, brate, bez vokala, ti nemaš tu mesta za vokale. Malo je beatmakera, brate, koji kad krenu da prave beat, misle na tog izvođača, razumeš? Tako da, nema tu šta, jebi ga, jer šta, brate, ti uđeš da miksaš stvar i ono pršti ti sve živo, prepuno nečega nepotrebnog. I onda kažeš, brate, Dr. Dre je najjači. Pa najjači je, brate, zato što ima 4 kanala, brate, razumeš, i brate, puno prostora za vokal, brate, zato ga isproducira onako da mu... Da sve bude na svom mjestu, da. Jeste, brate. A brate, što ste rekao za Digni Das, brate, ti danas su imali CERT u Beogradu, tako već, skreću negdje? Ma da, dolazimo, blejmo mi nešto i dolaze Das Effects, brate, i u stvari ne dolaze još nego kao mi ih čekamo. I, brate, penju se neka 2 kepeca, brate, crnca. I ja rekao, vidi neki klinci, brate, čamci, znaš. Kad, brate, prilaze oni, brate, face, 40 godina, jebate. Ja rekao, brate, zakuni se da su ovako mali, brate. Znaš, koliki kulicki su Das Effects, ko vidio sam ih, bio sam na onom drugom CERT-u kad su bili u Poseidonu. Te, bra, znači, oni ne bi mogli da operu stakla na X5, brate. Majke. I to je to, šta hoćeš još da ti kažem? Ništa, ima statistički podatak koliko si prodao primjeraka hip-hopijom keca. Vjerujem da je to neka brojka opasna. Pa, brate, kupio sam Juga i tako tu još nešto. A, brate, prodato je ono što ja znam, brate, oko 7000, brate. Ja mislim. Brate, išli smo s bejsbolkom, da, pirati su izdominirali. Da, brate, pao je Tupac fazon, brate. Da. Si lud. Da. Onda brate, mili album, tu si upao, malo promenio, tu si malo eksperimentisao, tako.
tu je došlo do onog trenutka kad si neki deo publike zamenio nekim novima. Tebra, koja je fora, brate, razumeš da radiš, brate, 20 godina istu pesmu. Ja, brate, ne razumem ove repere i to, ono, znači, oni su frci, brate, strahuju, brate, da ih ne napusti ono šaka publike, razumeš, brate, a nisu sve, to je nemanje muda, brate. Kad ti nemaš muda, brate, da napraviš, brate, neki nov potez, razumeš, da, brate, malo izrizikuješ, razumeš tu, da eventualno izgubiš, brate, 15%, a da zaradiš, brate, 200%, razumeš, ono, to zameram, brate, svima, razumeš, ono, zato što, brate, od početka, ono, kad im je prošla jedna pesma, kad se čulo za njih, a mislim na sve, zadržali su se na to ti ko da prelaziš reku i ono, zgaziš na jedan kamenčić i ne pomeraš se, brate, nećeš da odeš da zaplivaš, da preplivaš, nego čekaš da najde neki brodić, brate, razumeš, a nećeš ni da se vratiš nazad, razumeš, i stojiš na tom kamičku i trljaš pičku, jebote. Pa jeste, brate, to ti je rap scena, brate, kod nas. Matori, ono, znači, nema šta, brate, uvek nešto novo, nešto drugačije, razumeš, ono. Da. Znaš, ono, brate, pa to ko da nosiš iste gaće mesec dana, brate. Čuj, mesec i jedan dan je, brate. Pa ne, razumeš, užas. Sveća se 2009. Sram ih bilo, bre. 2009. ono kad smo snimali ovu našu stvar, tad si vozio Belog Roma i tad je izašao taj spot. Vidim da si... Kog Roma? Belog, sad ti meni. A Groma? Vidim, ljubitelj si kola i imao si za sponzore ove autosalone i to sve. Pa da, pa brate, to je neki... To je dobar biznis potez, što se ono razlikuje od drugih ljudi. Kako to ide, te priče, Koje priče? Sponzori, kola, ludila. Pa dobro, brate, vidi, ja mnogo ljudi poznajem, ono, i tu, mnogi su mi drugari, šta ja znam, a u mnoge firme sam ušao, brate, ono, s ulice, brate, dobar dan. Ja sam Juice. I svi su teli... Juice. I svi su teli reklamu, to je ono što kažeš, preko muzike, marketing, izađe 5 put manje, a? Normalno, brate. Ma sve je to odlično prošlo, brate. Uzeo se i keš i napakovalo su se kola ovamo namo, brate. To ti je, brate, to je, brate. Da, sjećam se da si mi baš rekao za Hip Hop i on dvojku. Tu si imao nekih dosta sponzora, tipa 25, ili tako neka informacija. Pa, nemam pojma. Sjećam se da si rekao, žao ti što nisi imao još malo vremena da za onu naranđu navataš nektar, brate. Pa te, bro, oni su, bre, retardi, razumeš, ono... Ajde, brate, sad ti meni realno reci, brate, jel tebi realno, brate, da za sve godine, brate, mog pojavljivanja u medijima i ono par onako eksplozivnih podviga, da me nije angažovala ni jedna, brate, kuća, brate, za neki džus, ono. Zato što oni više ne shvataju rap dovoljno. Ne, brate, ne radi se tu o repu uopšte, nego, brate, dođe ono neki bulješ tamo, razumeš, u firmi i kaže, tipa možda mu je riba sinoć rekla džus je strava, on popizdeo, došao sutra na posao i rekao je nećemo džusa. Znaš. Ma ja mislim da ima veze i sa stereotipom tu da neko... Pa evo ti, brate, sad već spominjemo tu firme, evo reklama za VIP, ona De Luni, brate, znaš tu reklamu za VIP, ono repovanje, znaš. Ja sam napravio celu reklamu, razumeš, i to, i čak sam snimio videoklip, brate, razumeš. I, brate, izlazi reklama. Ono, brate, nisam ja, brate, odjednom pojavljuje se lik isto obučen kao ja, sa istim lancem kao mojim, i, brate, izašla reklama i ja kao gledam, rekao, ujebote, kao jesam ovo ja ili se neko posrao, razumeš? I, brate, provalim da nisam ja, brate, znaš, i sad kao, pa ko je kao, znaš? Da. Kad ono luni je, i sad, šta se dešava, brate, ja znaš šta sam provalio posle 10. brate, slušanja, to je gledanja reklame. Da isti teksta. Te, bro, on je iskopirao moj glas, brate, nisu ostavili moj glas, nego je on, brate, skinuo moj glas, brate.
Što je jako teško, ali iskopirao ga jer je imao kratku reklamu, razumeš? To je taj problem sa zaštitom intelektualne svojine kod nas. A zašto, brate, obrazložili su mi, brate, da moj lik može biti provokativan za određenu ciljnu grupu, razumeš? Tačnije, nisam PHP, neutralan, razumeš, nego, brate, imam ciljnu grupu i uticao bi, brate, na određene ljude, razumeš, a ne na neke limunade, brate, nego na džuseve. Trebalo im je nešto mekše, da. Šteta. To je to, brate, ne možeš im ništa posle, šta, nisi zaštitio svoje pravo. Jesi ti bio tu? Gde? Gde, brate? Ja sam uvek tu negde. Tako, brate. Koje si ti imao, vidiš, posle Brata Milovog Hip Hopion 2, kao Real Hip Hop is back, što svi kažu, kako si imao, ciljeve? Šta si očekivao od njega, stvari? To ću da ti... Brate, ja uvek imam jedan isti cilj, a to je da ljudi, brate, prate to i da se sve to vrati, brate, na neku tu priču kako je to bilo tamo 97. i to, zašto je bilo mnogo gotivno, mnogo jake rap žurke su bile. Brate, vidi, generalno ja imam problem, brate, ti, koji si ti godište? 87. Pa ti imaš malo manji problem, jer, brate, moja generacija i tu, pa je sve do tvoje, bio si ti na tim žurkama davnim, jel da? Pa jesu. Ali nisi bio na ovima 95. 6. 7. To je bilo, brate, po 700 ljudi svakog četvrtka, brate, pun dom omladine, brate. To ja nisam vidio. A to, brate, ljudi ne mogu da zamisle šta je bilo, brate. To je bilo ludilo. I šta se dešava? Evo, baš sad smo bili Mimi i ja u Vićenci, znaš, i sad pričamo, znaš, i ona je nešto iskomentarisala na internetu, ta njena ekipa, kao u fazonu, kao što sam izbacio Hip Hopium 3, kao trebao sam da izbacim trap album. Znaš, ja je pitam, rekao, šta to znači, ja ne razumem, brate, okej, ne sviđa ti se, ali šta znači kao izašlo je Miro Škorić, brate, i njima je to ekstra, razumeš, a hip hop album im se ne dopada. I onda, znaš, skapiram, brate, da uopšte mislim, kako kažem, nije ni dužna da joj se dopada, zato što nije osetila to, brate. Nije ispratila, brate, premijeru spota Krim od Wu-Tang Clana 94. Nije, brate, gledala i D.O.G.-a i Bulldogse. Odrasla na drugim vrednostima. Odrasla je, brate, na novijem nekom fazonu i, brate, realno to je nepoznata materija i polje, brate, za omladinu i generaciju koja sada sluša trap. Znaš, i onda, brate, jebi ga, brate, mislim, kome jebe, brate, što sam 81. da kucnem u drugo. Ne to, nego, meni je bilo lepo tad i, brate, volao bi da bude lepo opet, ali, brate, jebi ga. Ali, evo, bila je žurka na Dedinju, znaš, Rokam i ekipa, brate, su organizovali onaj parti. Aha, onaj privatni. Ma, brate, to je najjača. Trebao sam da dođem i nisam. Ma, brate, znaš šta si propustio te, bra. Vera Matović, brate, bounce uz Rick Rossa, brate. Brate. Koji su vega? Big Mitch, brate, mili. Pa ti ne znaš šta je to, brate. Vera Matović s kačketom, brate, a njena vila odmah pored vile, brate, gde mi blejmo. Znači, brate moj, bilo je do jaja. Ta žurka je bila baš onako, brate, mi je prijela. Ja ni izlazim nigde, samo ulazim. I tako, brate. Tu kad smo već kod tog zvuka, brate, to se promenilo u današnjem sistemu, jer može danas čovjek da uspe da se drži svojih ideala. Naprimjer, Boom Bap, naprimjer, evo, imamo ljude, Smoky je toliko talentovan, ima do jaja album, a ljudi znaju za njega samo koji slušaju rap. Da li mora da se izađe iz, brate? On je fanatik, brate, znaš, on je fanatik, brate, i mislim, brate, mlad je, razumeš, i ima svoj trip, svoju ideju, i dobro je što to tera, brate, napred, razumeš,
što ću kažem, ja sam mu nešto predlagao, razumeš, neke radove, brate, ovo, ono, naš Majok, on je u fazonu, ono, ne, naš. Ne. Pa jebi ga, ono, Čovjek mora da se menja danas, da radi nešto drugo, da bi nešto... Ne, uopšte nisam to hteo da kažem, nego, brate, baš kontra priča, Ne mislim na njega, nego ovako. Ne, nego, pa ne mislim ja na njega. Dobro. Mislim na nju je. Brate, hoću da kažem da zavisi samo od toga kako ko sebe vidi, razumeš? Ako, brate, neko ne vidi sebe, tu više, brate, u stvari nisi ni ti sam, brate, u pitanju, razumeš? Ja, brate, više, brate, znaš, nisam ja, brate, tu, pa nisam bitan ja, bitni su ti Britney. Me razumeš, brate? Tu više ja nisam bitan, brate. Bitan je fazon, bitan je talas, bitno je šta pokreće publiku, brate. Da, ti si ti. Ma, brate, ali ne, ja sam, brate, ono, brate, struja jebote, razumeš ono? Znači, znaš, Jack, brate. Da, prenosiš. Mene više tu niko ne pita, brate, Juice, kako si, šta radiš, razumeš? Ja, brate, moram to da peglam, brate. Samo Juice daj hit. Pa, brate, vidi, bio to folk hit ili hip hop hit, brate. Šta, brate, koji kurac, evo. Blejmo, brate, na vikendici, ono, brate, ono, sedim s nekom starijom ekipom, brate, njima je, ti si moja vila, i gata mi gata ekstra, kažu, Juice, brate, kako pevaš, jebe ti sunce, daj ovo, brate, njima je to strava, brate, oni kažu, brate, vidi ga Juice, brate, ovamo reper, ovamo, brate, trpa ih tamo na Pinku, a ovamo, brate, ume i da otpeva narodnjaka, razumeš? Da. Brate, to je, bre, ono, jebote, ono, Srbin sam, razumeš, i nema tu šta, brate, da ja pričam, brate, se ja pravdam nekom što sam Srbin, brate. Ajde, palim. I što je najgore, brate, nikom ne smeta, samo Srbima. Znaš, brate, pa takav smo narod, brate, naš, uvek će nešto da se nađe tu, brate, znaš. Kao na Facebooku, kao Juice, kao obri brko, šiga, bre, razumeš. Znaš, kao obri, kao, brate, to ti pričam, brate, više, nisam ja bitan tu, brate. Nije bitno ni da li je folk ili hip hop, brate, bitno je sada da li su brkovi, brate, da li sam, brate, kupio New Era kačket ili običan kačket, mislim, brate, ljudi su, bre, ono, naporni, teški, a samo zato što imaju viška slobodnog vremena i ne bave se sobom, brate, ne rade ništa, nego samo zabadaju nosinu u tuđi život. I to je cela, brate, poenta priče. Znači, publika je publika, brate, ti matori, ono, ovi reperi, brate, svi ti, znači, znaš, jednostavno nisu svesni, brate, u kojim sam ja situacijama. Da, brate, sedim u Vrnjačkoj banji, brate, u 7:20 ujutru i, brate, da ide kolona dece, brate, od 7 godina, razumeš, znači prvi razred, brate, ono, fazon i ide njih, brate, 3 odeljenja, ono, i učiteljice, ono, na početku kolone, ono, kopačići i, brate, ide ona kolona i ja pijem fuka, brate, i u jednom trenutku jedna mala okrene glavu i vikne Juice! I, brate, okreću se sva deca, brate. I stampedo kreće na mene, brate. I ja ono usto kao se pozdravim, brate, obaraju me te, bra, znači, brdo dece oko mene, matori, razumeš? I svi ono, Juice, razumeš? Ono, učiteljice, kao, vraćajte se u vrstu, ja rekao, gospođo, molim vas, pustite decu, jebe. I, brate, ne, znači, znaš, ono, imaš veliki uticaj. To je, brate, nešto što je, brate, najvrednije u celoj toj priči, brate, i najveće. I ne znam, brate, ono, koji bi reper mogao da se pohvali, brate, kod nas sa takvom situacijom. I, brate, znaš, mene uopšte ne zanima da li ću ja, brate, imati tu swag, trap, publiku što dolazi, brate, svake nedelje na jednu istu žurku i u jedan isti klub, razumeš, gde, brate, ono, brate, mogu uživo, brate. Može, back in the days. Yeah. Živeli. Here's the tune about the Sunny named Renee that I met one day.
On my way back from John Jay. Kako je... Excuse me, miss, but can I get your name? She said, my name is Renee. I said, I had a whole lot to say. So may I walk you to your subway? She said, if you want, she always started talking about 2 freaks and 2 drinks, so we began walking. I had to see where I was that, cause I gave her mad fast, shorty, but I'm not listening. She only said she was in school for, she wants to be a lawyer, and I'm sitting in shorty's door. I tell her, shorty, I'm a writer, and we're talking, to the easy rider. No, same way. I do the same way. Ja, Recko brate. je klasika. Reci, brate. Lifestyle of the rich and shameless. Flashback, brate. Za to se živi, ja. Get a low is the law that we live by. Day by day I wonder when my shorty had to die. I reminisce about my ghetto princess every day. Give it up for my shorty. Šuri. Ghetto love is the law that we live by. Day by day I wonder when my shorty had to die. I reminisce about my ghetto princess every day. Give it up for my shorty. Šuri. Ludilo, brate, ludilo, brate. Jao, eto. A tu dolazimo i do onog momenta, brate, reality pojavljivanja i ludila, brate. Pa brate, da, ali što da ne, jesu bili THC u realitiju, bio gruje, jesu bili bad copy, brate, znaš ono. Svima je značilo to, doprinalo do širenja baze publike. Ne, sad je razlika da li sam bio na Pinku ili sam bio na B92, kao B92 je underground, to je kao matori odana, čvrsta, brate, real priča, da, gangsta, a Pink je kao seljana, kao prodosi se i to, znaš. Brate, ono, evo ti ga sad je Luća hejter, brate, u realitiju, razumeš, ono, bio je Stoka, bio je, brate, Ren Man je bio, brate, znači, bre, daj, bre, o čemu pričamo, bre, čovječe. Mislim, znaš, kao, dolazi do toga da publika koja me kao voli i prati i ceni, poštuje kao repera, ono, brani mi da živim, brate, znaš, kao smetaju im, brate, neki, kao, momenti kad ja uživam, razumeš? Pa ne možeš udovoljiti svima, da... Pa ja ne želim, brate, ali oni, brate, oni žele, brate, da ja njima udovoljavam, brate, pa ja sam, brate, tu samo zbog muzike, razumeš? Ja udovoljavam muzikom, ja pravim muziku, slušajte... A šta misliš o tom fenomenu da danas ljudi gledaju muziku, da su najbitniji spotovi, emisije? Pa to je stara priča, brate, to je priča koja je otišla... Što si više na TV-u, više te slušaju, to je tako danas. Jeste, ali ja uopšte nisam na TV-u. Mislim, jesam ono kod Le Kiši. Za razliku od ostalih, najviše si, brate, na TV-u. Ne, tebra, ali problem je taj, mislim, ja sam zato i prestao se pojavljam, ako je neko primetio već dobrih pola godine me, brate, slabo ima na TV-u. Ja sam vidio zadnji put kad si ono izobjašnjavao ovima na Pinku tamo, ono. Pa da, pa vidi, razlog toga je taj što sam ja rekao, brate, svima koji me zovu da više, ja se pretvorio u showmana, brate. Mislim, što se tiče medija, ja sam showman, brate, ja nisam reper, brate. To da. I to je, brate, opet strava, brate, znaš, ono, ali, brate, znaš, došlo je ono do trenutka gde, brate, meni više to nije smešno, brate, znaš. Kao, brate, Đus, kao ispričaj nam neki vic, kao ja provalim foru, svi kao, znaš, svi padaju u komu, brate, od smeha, nasmejavam ljude, brate, lepo im je, razumeš, svi smo srećni, sve je cool, ali, brate, svima je smešno, ali meni više nije smešno, jer, brate, ono, boli me ovo, brate, ono, pričat ću tebi 20 viceva, brate, ne moram, brate, da idem da zasmejavam sad tu, brate, ono, celu naciju. Mada vole ljudi, brate, to, što, opet i što da ne, razumeš, nego sam tražio od njih, znaš, ono, došlo je do revolta, brate, rekao sam, evo, pazi, Lea Kiš je, brate, žena koja je pustila spot Repujemo s Kojotom, brate, ceo, brate, od početka do kraja, brate, novi moment je. Naviku spot, brate, razumeš, i tako dalje, znači, koliko god, brate, meni neko od rap publike zamerao što ja gostujem kod Lea Kiš, brate, Lea Kiš je jedina pustila, brate, street priču, brate, na Pinku, brate, razumeš? Da. A njenu emisiju gleda, brate, 3-4 miliona ljudi, brate. Da. Znači, vidi, brate, sve što izgovorim na TV-u, brate, dopire do 4 miliona ljudi. 4 miliona ljudi,
razumeš, i Šta mnogi... što repa slabo ima u tim kanalima tako velikima? Pa brate, vidi, mislim, ne ti nego, brate, svi su mogli da primete da se ja trudim, brate, konstantno da tu priču, brate, držim u medijima, razumeš, nebitno da li će to da bude moj stil oblačenja ili nešto, ali nije, brate, to lako, znaš, svi ono mogu da ti zamere, brate, ali niko od njih neće probati da to uradi, pa da vidi, brate, koliko je to teško. Šta sam teo da kažem, čuj, jebate, sad mi pobeže. Pa za repu mi je... Dođi vamo, pobeže, dođi vamo. Sve mu apetiti rastu, brate, ono. Tako se zove album, gde se isto ispurao neku novu modu. Tu si ono eksperimentisao sa trepom i tako. Sad sam se setio šta sam hteo da kažem, brate, izvini. Ajde, pa se vraćamo na ovo. Brate, Milan Stanković nosi majicu, brate, Wiz Khalifa, razumeš? Zna ko je to? Pa ne, tebra, fora je što dozvolili smo lagano, zato i nema hip-hopa, brate, na TV-u. Zašto bi ga i bilo? Jer Milan Stanković nosi Wiz Khalifa majicu i New Era kačket i DC patike. Dragana Mirković ima breakdance u spotu i grafite. Da, to je sve. Mile Kitić. Da, Eminem. Tebra, ono, o čemu pričamo, brate? Uzeli su sve što je dobro iz hip-hopa i, brate, sve su to preneli u folk. Razumeš? I, brate, ja ne znam kako je onda nekome strano da vidi mene, ja sam nastupao, brate, sa mnogim, brate, narodnjacima po dijaspori. Brate, ono, bio sam u Berlinu s Miletom Kitićem, brate, razumeš? Da, nisi roko rekao. Bra, Lemi i Ana Bini, brate, razumeš, ono, ja bacam, ono, Geto Kamikazi, brate, on baca, brate, Vuka Samotnjaka, jebote. Reci, ko je to I šta je problem, brate, pili smo čivas, brate, uzeli lovu, matori, seli na avion, vratili se kući. I ljudima bilo lepo, brate, slikali se, brate, šta je sad tu frka, brate, koji je to problem, brate, što sam ja tamo bio, znaš? Da. Ja ne želim uopšte da me vole, brate. Ja volim što me mrze, brate. Ja volim što me mrze, majke mi. Zanimljivije je tako, brate, to tapšanje po ramenima i to pružanje ruku, mislim, a 90% nije opralo ruke, iznojave su im ruke. Tebra, kako mi neko zavali ruku, brate, znači, do mesto sfuram, brate, u pljoski, brate. Mislim, ne znam, brate, nemam pojma. Dođem na rep žurku, brate, isprosipujem mi pivo, brate, tu gledam da će mi padne, brate, žar na Air Max, jebote, mi neko probuši trešu, jebote, i tako, mislim, znaš, ono, kao, ne volim to, brate, to neartikulisano kretanje i to bahato ponašanje, brate, ono, mislim, serem ja, brate, ja sam se tako furo ranije, sad sam malo, brate, prešao neki, brate, galantniji stil, a to je 93 Fukru, brate, mi smo, cela ekipa je, brate, galantna, brate, razumeš? Cela firma. Cela firma, cela ekipa, razumeš, i takvi smo, brate, razumeš, jedino Vok je tu odstupa, on je dog. I on je u Americi, a? On prosipa, brate, piće svuda. Ne, Vox je u Americi, brate. Da, pobrkao sam ja. Vox je otišao, brate, napravio lovu, bre, ima da pravi... Sad izbacio neki dobar spot, vidio sam. Pa nego šta je, brate. Ja moram da spomenemo sad Apetiti rastu i novi eksperiment. Ma, ne moramo, šta ti? Kako je to prošlo po tebi? Daj ovamo turu, znaš. Da. Kako je po tebi prošlo to? Vidim, nisi radio spotove. Pa eto, čim si rekao prošlo, znači da je prošlo, brate. Jer da nije prošlo, ne bi ni bilo. Pa evo vidiš, brate, sad eto da, lagano se bližimo 2015. jebote, ono, znaš. Evo sad, ceo taj talas tih trepera, brate, razumeš, ono, to su reperi koji, brate, nikad nisu bili MC-evi, razumeš, ono, znači nikad nisu imali nikakvu priču, brate, iza sebe, o kojima mi repujemo, brate, 20 godina, razumeš? Malo preskočili nešto. Da, pa oni nemaju priču, te, bra. Nemaju priču za hip-hop, a što je najgore, nemaju ni za trap. Jer, brate, ja ne znam da je nekom pun džep. Da, realno. Razumeš? Što trap priča prvo, brate,
je stil života isto. Tačno. Cash money. A znači, to ti je, brate, eto, nova generacija, ekipa ljudi koja igrom slučaja voli da bude popularna na prvom mjestu. Znači igraju se trepa. Da, definitivno se igraju trepa, brate. Da. Druga stvar, brate, to su ljudi koji ne znaju da repuju, brate. To su ljudi koji repuju, koji su čuli, brate, koji su unakazili stilove repovanja novih američkih zvezda. Tačno. Fazon. Sedam, gledam, neću, razumeš? Šablonski, ja. Pa lepo, vidi, sad će ispadne da imitiram Snoopa, brate. Jesi gledao klip, brate, kad su G-Unit bili u emisiji? Nisam ispratio sve. Ukucajte na YouTube-u Snoop i G-Unit, ne znam kako se zove emisija, uglavnom ceo G-Unit gostuje kod Snoop Dogga, on je u onom njegovom show nekom. I, brate, tamo na 6. minutu, 6:35 sekundi, ja mislim, baš, brate, Snoop ismeva, brate, celu, brate, tu novu scenu i, brate, vidi, zaginuli su od smeha, brate. Razumeš? I baš lepo kaže, brate, Snoop, man, I don't rap like that, man. Razumeš? Brate, ja mogu, brate, i to, razumeš? Ali ja imam, brate, svoj stil, brate, koji je izgrađen, kroz 20 godina repovanja. Tako si uradio ovo, da im pokažeš kako treba u svom stilu preko takvih instrumentala. Brate, ali ja slušam trap, razumeš? Ja pratim tu scenu, brate, razumeš? Da. Volim, brate, Brick Squad, volim Gucci-a, volim, brate, Plysa, brate, ekipu, brate, tu, razumeš? Da ne nabrajam sad, nebitno, znači ima mnogo kvalitetne muzike, ali taj Gucci je toliki mozak, brate. On je direktor, brate, on je the boss, brate, pravi, razumeš? I on je čovjek koji je mnogo iskusan, brate, i koji ima šta da ti kaže, brate. Da. Razumeš, brate? On je prepametan lik, brate. Mnogo jak lik, brate. Mnogo jak lik. Zato ga se kopiraju, vjerovatno. On je, brate, on je šef, brate, tamo pravi, razumeš? I hoću da ti kažem, znaš, ne može neki tamo chief kif, brate, razumeš, da mi nešto priča, brate, mislim, znaš, šta, brate, naduvali smo se, napili smo se sirupa, mi skačemo, tresemo dredove, nosimo majicu na bretele, imamo prangije, brate, i uvatili smo kurvu za dupe, jebote, znaš? Da. I kao, zavaljali smo, kao pola kile koke, ovaj mesec. I sad smo gangsta. I ko se izložio se? Pa tebra, pa znaš ko se loži? Lože se beli klinci koji moraju u školu, brate. Razumeš? I isto tako, brate, tebra, znači, ovde u publici nema više one publike, brate, one publike, brate. Bege publike. Nema, brate, znaš, evo sad u domu omladine, znaš da se klinac usudi da me gađa plastičnom čašom, brate. Nisam vidio taj moment. Pa vidi, evo da se izvinim ja tom klincu javno, pošto sam čuo posle da je Voki ispolivao vodom prvo nekoga, ja se okrano, nisam to video, pa je onda doletela ta čaša, ali opet, brate, da ti baciš čašu na mene, brate, dok sam ja na bini, brate, i da posle, brate, 10-15 nekih klinaca, brate, razumeš, kojima sline cure, brate, iz nosa, razumeš, kažu, ajde bre, ajde, dođi. Tebra, znaš, mene je, brate, bilo mnogo žao, brate, znaš, to veče, brate, kad sam vidio, brate, te face, brate, tih klinaca, brate, znaš, to, tebra, kurac bi neko, brate, Banet u Sunshine-u, brate, u mojim godinama, brate, rekao, dobacio mu nešto ili bilo šta, brate, razumeš, Trip, šta ti pričam, brate? Imali smo poštovanje, brate, danas, brate, toga nema i to ti je to, razumeš, svi su u tom nekom huliganskom fazonu koji je meni, brate, truo do jaja, znači to, dranje, ulicom i to je meni, brate, mnogo loše. I tako. Moram da spomenem nešto. Ma ne moraš, bre, opušteno. Slušaj, evo, brate, hoću ti kažem, apetiti mi rastu izašao zato što, brate,
sam i ja hteo da vidim, brate, koliko ću kvalitetan album da napravim. Ljudi preskaču činjenicu, brate, da je izašao taj album, razumeš, koji je, brate, ono, debel legacy, brate, razumeš, za rap kod nas. Možeš da kažeš da nije mnogo prihvaćeno ovdje, šta? Ma te, bra, nije prihvaćen, brate, slušaju svi oni, znaju svoje pesme, brate, nego ćute, brate, i prave se ludi. Zašto? Zato što ja ne pijem mdmu, znaš. Aha, znači nisi real kao. Da, ja nisam real, brate, ja se ne drogiram, znaš, i to je to. Druga stvar, brate, klincima, brate, generalno smeta, brate, u stvari nije ni da im smeta, nego oni ni ne znaju o čemu ja pričam, brate. Ja pričam, brate, o godišnjem porezu državi, brate, razumeš, što znači da sam napravio određenu cifru, brate, za godinu dana na koju moram da platim porez. Da. Mogu da ukucaju na internetu pa se raspituju koje su cifre u pitanju. Ti klinci ne znaju, brate, da mi vodimo firme, brate, razumeš, da imamo, brate, mnogo veliku odgovornost, brate, mnogo obaveza, brate, tokom meseca. Da vodimo, brate, još, brate, 500 stvari, brate, sa strane, dok, brate, oni očekuju da mi pijemo mdmu i pušimo vutru, brate, znaš. Da. I meni je jasno, brate, da taj klinac, na primjer, ne doživljava pesmu kad pravim ceh. Znaš, brate, jer, brate, ono... Nije prošao to, da. Pa nije prošao to normalno i, brate, normalno da me ne kapira, brate. Ali ja mislim da si u jednom trenutku mnogima napravio nezaboravan dan, kad si izdominirao na Svi ko jedan sa eskort damom koja im se skinula i vidjeli su prvi put u životu neke stvari i Brdo Fuova na Bini. Taj koncert je bio za pamćenje. Brate, pitali su Curtis Blowa, brate, si video ovo nekad? Rekao je, video sam, brate, kod Snupa i Drea na nastupima. Pa realno. Bacio si Curtisa u senku sa Certom, brate. Ma, brate, kod Curtisa, brate, bacio sam i samog sebe, brate, koliko sam pokido, bre. Realno. Brate, ljudi su bili u šoku, brate, znači ceo, brate, krug klinaca drži telefone, jer su stvarno... Pa nisu treptali, brate. Jer su stvarno, realno, brate, neki prvi put i videli pičku u životu, brate, razumeš? To je sjajno, brate. Znaš, neki su isto to vjerili, taj datum, garant. Da. Da. Na desanku. Da, to. Nervira me, razumeš, mislim, nervira me. Truba je, brate, da se neko pravi ludi, da žmuri na te stvari. Ljudi ne znaju, brate, ja sam to spomenuo negde i nisam. Ja nisam ni reklamirao taj album, nemam ni jedan spot, brate. To sam primetio, da. Izbacio sam ga, brate, na net, veho ista situacija sa hip-hopijom. To je već krenulo, i DJ Tunes, tako? Ma, brate, cela ta priča je, brate, bulja. Da. Hoću da ti kažem, hoću da ti kažem da sam ja to rekao jednom već, ali niko to nije ni skapirao, brate, niti ikome bitno. Dokle sam ja došao, brate, znaš gde je rađen mastering albuma Apetiti mi rastu, brate? Gde, brate? U studiju, brate, u kom je rađen, brate, Savaki Guccijev album, DMX, Ludacris, Destiny's Child, Guerrilla Zoe i ja puckam ovdje, brate, znači, brate, ozbiljna imena, brate, se rade u tom studiju, brate, razumeš, u Atlanti, brate. Znači, ja sam poslao moj album, brate, u jezgro trepa, brate, u srce trep muzike, brate, razumeš, na mastering. I, brate, lepo sam, Jan Zu je našao Colin Leonarda, razumeš, i, brate, pitali smo čoveka koliko bi to koštalo, ja sam uplatio pare lepo, brate, na PayPal, brate, poslao čoveku novac, brate. Čovjek je završio album od Vaka Flake tada, brate, i rekao je, evo imamo mail, brate, znači rekao je, moram da priznam da vam je miks za nijansu agresivniji od Vaka Flake. Pitali smo ga šta trebamo da korigujemo u miksu, rekao je apsolutno ništa, do jaje. Već uvezu si trep iz srca trepa, brate. Te, bra, stigo je album, brate, iz Atlante, brate.
razumeš, i svi se sad prave ludi, znaš. I sad će da mi dođe tu, brate, neka grupica, brate, nekih klinaca novih, razumeš, i da mi priča, brate, o trepu, brate, ono, to je smešno, brate, meni je to smešno. I ja onda, brate, ono, ćutim, brate, kuliram, kažem, desi maturi, šta radiš, brate, ne. A ne moram, brate, sve da im kažem, ono, razumeš. A toliko toga ne znaju, brate, znaš. Ali dobro. Došli smo i do zadnjeg albuma, najaktuelniji, što možda nisu imali prilike da čuju, ne znam koliko si sad gostao ovih dana. Interesuje me Hip Hopium Trojka. Koliko je ti vremena trebalo za njega? Koji je to period života, mislim, njemu? Pa tebra, meni nije trebalo vremena, trebalo je albumu vremena. Ja, brate, sam te pesme radio u hodu, znači, jebi ga, brate, bavio sam se i još nekim, brate, fazonima umeđu vremenu. Kod mene sve to tako haotično, brate, Ljudi ne mogu da te nahvataju, to je ispred svih si. Da, depilaciju moraju prvo da mi urade, brate, da bi prišli, brate. Jebi ga, brate, ko luči, brate. Ma ništa, ja sam imao neke pesme, pa sam izbacivao ove, one, i na kraju sam dosnimio, brate, nove pesme dodao, i mislim da je, brate, taj album, baš zreo i onako, brate, savršen, perfektan. Izreli real hip hop. Bolji mi je, brate, i od Keca i od Vojke, mislim, najzreliji moj album do sada, i po priči, i muzički, i produkcijski. Ko je radio tu bitove i to, produkcije? Pa piše to, brate, na omotu, kupi CD, dečko. 1000 dinara, lepo je, i pročitaš sve to što me pitaš sad. Šalim se, brate. Pa skinuo sam s neta, brate. Kako ne, YouTube downloader. Radio je Vir One, brate, s kojim sarađujem već dugo, i evo čekamo, brate, da Jan završi miks za pesmu, za Virov mixtape, jednu, brate. Radio je BM Rope, radio je, brate, radio je, evo vidiš, znao sam, brate, ću zaboravim, zablokiram i mozak i sad će ispadne kako nisam spomenuo neko. Radio je, brate, jedan bit Milando, radio je, brate, i ovaj Turok što je radio Keško Lica, brate, Vreme leči sve. Evo sad ću opet nekog zaboravim, brate, 100%. Gde je sniman album, brate? Si to isto radio sve na jednom mjestu ili ono? Pa u studiju, brate. Stvarno? Ja mislio na mobilnom, brate. Ne, snimao, pa vidiš, brate, zanimljivo je da imam te dve pesme koje su Golden, Gold Edition, brate, pesme koje su 15 godina, brate, stajale u šteku, brate. Ja nisam hteo da ih objavim na Hip Hopiumu 1 i stajale su, brate, imam projekte na diskovima, brate. Ne znam, pre 3-4 godine sam prebacio to da imam u kompjuteru, da ne izbledi disk, razumeš? Da nestane. I ništa, brate, nekako su došle, brate, u pravom trenutku, odležale, brate, razumeš, i došle su da upotpune, da začine ovaj album, brate, sa tim glasom mojim, brate, sa Hip Hopiuma. Tu se osjeti malo jedna razlika. Kako, ludilo, brate. I ništa, brate, to mi je baš carski moment na albumu, razumeš. Planiraš spotove neki? Brate, ne znam već šta ti kažem, brate. Tu što se tih spotova tiče i svega, brate. A koja je fora s ovim iDJ Tunesom, da oni baš imaju razrađen taj sistem plasmana i to sve? Da su to veliki... To je veliko pitanje. View-evi u fullu. Ispraćenost. Veliko pitanje. To je ona priča, da. I tako. Ili si planirao, mislim, neko fizičko izdanje, to ne? Fizičko? Čekaj da obučem shorts. Ili, brate, prodaješ diskove i to. Pošto danas vidim da neće niko da da pare za diskove, zato pitam. Pa te, brat, ti nisi vidio disk da je prodaju, ne znaš? Vidim da je iDJ Tunes tu glavni distributer. Ne, brate, onoga u full shopu, brate... Jel kupuje ljudi? Mislim, znam da je problem. Brate, kogo da pare on u minusu. Te, bra, ja sam stavio cenu, brate, CD-a 1000 dinara, brate, razumeš? Zašto? Zato što je paket vutre, brate, 1000 dinara koji se popuši za pola sata, brate, razumeš?
Da. I ja, brate, svoj rad cenim i, brate, trebao je da košta, brate, 250 eura kao Colucci pullover, brate, ili ono da košta 500 eura, brate, kao neka Versace košulja, razumeš? Da, realno. Ili, brate, ne znam, kao neko zlato ili neko blago, brate, neki dragi kamen. Pogledaš da živimo, brate. A ne, brate, ljudi gledaju kao, kao mnogo je, kao preteruješ, brate, ne preterujem rođače, nego ga sramota me što košta 1000 dinara, brate. Zašto? Zato što ste vi blejači, brate, zato što ne radite ništa, brate, zato što nemate 1000 dinara, brate, dođete kupite CD, brate. Znaš, ono, kad krenu mi stižu poruke na Facebooku, Đus, jel može jedna majica na poklon, ja sam tvoj fan. Te, bra, ne može, brate, na poklon. Kupi jebote, život, bre. Pa ne, rođače, sam ja zvao Ice-T-a, brate, da mi pokloni CD, jebote. Nisam otišao da kupim, brate, šta koji... I kad smo kod prodaje, brate, reci šta sve imaš u sklopu svog vera, brate, gde su ti butici, ono, da podsjetimo ljudi. Šta sve ima skupe, ono, kape, duksevi, majice, ceo fashion, a? Da, jebote, sad bi me žena ubila, brate, rekla bi, eto, lepo ti dečko kaže. Brate, vidi ovo, znači, izbacili smo sada, brate, 3 majice, brate, koji imaju štampu preko, brate, ono, cele površine. Znači, brate, pomereni su standardi, brate, ono, hip-hop vera, brate, kod nas. Ta majica, brate, da se napravi košta, brate, razumeš? I ona, brate, mora da košta, brate, 3000 dinara. Mora, brate, ja ne mogu, brate, da je prodajem jeftinije. A skupo je ljudima to? Pa, brate, njima je skupo, razumeš? Zašto? Zato što, brate, ne rade ništa i nemaju 3 soma da kupe majicu sebi, brate. Ili im se ne sviđa, brate, ali meni se mnogo sviđa, brate, i mnogi ljudi su mi rekli da im se mnogo sviđa. Ima mnogo fuvova po gradu, vidi se po... Brate, ima ih svuda, brate, širom sveta, keve mi moje, brate, znaš koji je trip, brate, kad uđem, brate, u neki grad, tipa, brate, ono, uđem u Ljubljanu, brate, ono, znači, na putu sam i ulazim u centar, brate, i ono, iznenada vidim lika, brate, koji nosi majicu, ono, šeta gradom, znaš, to je do jaja. Onda, brate, izbacili smo kačkete, brate, New Era model, brate, pitaj Kobasa, znači, brate, kvalitetniji su od New Era kačketa. Znači, brate, meni je taj kačket vrhunski, razumeš? Da. I, brate, ne mogu da ga prodam ispod, brate, razumeš? Ja moram, brate, on mora toliko da košta, brate. Ja, brate, ono, se nisam obogatio, brate, od Fushopa, razumeš? Fushop je imidž i duh ekipe naše, brate, i ljudi koji vole fukru. On je feedback na celu priču, tako? Naravno, brate, znaš, i na Juice fan page-u imaju 2 albuma, Fuovi, brate, to su 1000 ljudi, 1000 ljudi koji nose fukru. To je. Ej, znači, brate, neverovatno, razumeš, ono, koliko ljudi, brate, dolaze momci, brate, iz Švedske, brate, sa putnim torbama, kupuju, brate, ono, više trenerki, brate, kompleta majica, svega nose za društvo tamo, ovamo. Da. Ma, brate, Australija, ovamo, namo, Amerika, svi živi, brate, to je bredo jaja. To je brand. To je brand, brate, to je brand. Šta još imamo, brate? Naglašava se to da imamo. Imamo, brate, ne znam ja, brate, svašta jebote. Imaš patike, brate. Patike sam imao u kombinaciji, brate, i ne znam, brate, što ih nisam uradio. Majke mi, ja sam... Radi Kanadžanke, brate. Imale su Kanadžanke u ponudi. Ali te, bra, neću Kanadžanke, zato što i ove što su u prodaju su sve fuševi, brate, raspadnu se posle 2 snega, neću prodajem ljudima sranje, razumeš? A ako budem, brate, pravio obuću, bit će kvalitet. Ali znaš šta je problem, brate? Što će patike morati da koštaju 5-6 hiljada, brate, razumeš? I onda će kažu, skupe su patike. A nije najkod 15.000 skupa? Jakne, brate, prsluci, brate, sad, znaš ti kako je ona jakna, brate? Ja kad sam vidio šta ljudi rade, kako šiju onu jaknu, brate, ja se raspametio i nosio sam celu zimu i prsluci su, evo, prsluci idu odlično, brate.
da preporučim kolegama, reperima koji su skinuli foru s garderobom, pošto skidaju sve što izađe, evo taman napravite prsluke, brate, zaradit ćete, brate, za još 2 paketa. Eto savjeta. Jeli savjeta. Moramo da spomenemo još jednog čovjeka koji ti je stalni gost na svim albumima, naš najveći domaći svetski muzičar, brat, ko je? Ja rekao, sad će kažeš Rolex je. Ko je ti na svim albumima? Ko je ti na... Brate, neverovatno, mislim, on i ja smo, brate, kako ste se tako skontali? Nenormalno dobra kombinacija. Znaš zašto to? Mi 95. godine sam ja, brate, s Kojotom bio u studiju, imamo hardcore pesmu, Full Moon, gitarska pesma, brate, ne znam gde mi je, brate, mora nađem hromku negde kasetu. Znači, mi, brate, sarađujemo od 95. godine, znači još od pre hip-hopijuma, brate. Trebali ste grupu da napravite, čoveče. Pa, brate, tu je Iceburn, on je mnogo zauzet čovjek. Zašto, brate, nam svaka saradnja ispadne bruka? Zato što, brate, on obožava hip-hop, a ne radi hip-hop, a ja obožavam, brate, raga, brate, a ne radim to. I onda, brate, nekako, izjebemo jedan drugog, brate, tu, razumeš? U full. Da, brate. Take me to jail, throw away the keys, znaš ka. You know what I'm saying? Brate. Šta još ljudi mogu da očekuju od tebe u budućnosti, brate? Će biti još hip-hopijoma, jel? I tako toga. Te, bra, znaš brate, kad kažu brate, ne znam ja šta mogu da očekujem od sebe, brate. Da ne dajemo obećanja, a? Ne, šalim se, znam, brate, znam šta će da se desi, razumeš, ali neću ni da pričam. Ma koga više, bre, boli ovo, bre, za moj album i za ovo, za ono, brate, ja stvarno tako gledam, brate. Znaš, brate, snima se to zato što to volim, brate. I za uvek ću da snimam, brate, zato što volim da snimam. Snimat ću album, ja mislim, sa 70 godina, brate, ako poživim, Ako nadživiš Sean Price. Ako nadživim Grua, brate. To bi bilo ekstra, brate. Odemo Gru i ja na boćanje, brate, u Adidas trešama s Kangol kapicama, brate, Superstar patike i kao boćamo, brate, bez zuba, i bacamo rime, Live session. A ja cirkam rađu, brate, znaš. A on lekove za kosti, kao popusti. Kao popustile mu kosti. A ja sam onaj deda što cepa rađu i slaninu, znaš. Da, ona srpsko zdravo život i to. Jebote život, reci. Hit. Jel imaš da najaviš neke koncerte ovako za kraj emisije? Ispričali smo se kao ljudi, ili imaš neke nastupe da najaviš u okolini ili možda negdje u dijaspori? Pa imam 17. oktobar, Bern, Švajcarska. Berane? Berane, brate, pa to je ludilo, brate, znaš, to je tamo ludilo, brate. Nemoj, brate, u Berane, brate, sad će svi da me zovu iz Berana, brate. Da. Reći će, što nisi došao, je. Da, ko praviš u Bečaju, tripuju Beč i obrnuto. A najluđe što me, brate, zove ortak, evo, vidio sam mi zvoni telefon, zove me da idemo sutra u Berane, brate. Reci, će da se vratiti do Pljevalja, brate, odradite nešto. Te, bra, ludilo. Hit. I tako, jebi ga. Ma, kažem ti, brate, boli me, bre, ovo, bre, više, bre, gledam, brate, svoj život, svoja posla, razumeš? Brate, Pojavio si se ovdje na ovom festivalu, tu si već rekao utiske. Ma, daleko bilo da to što sam spomenuo, brate, da je to utisak, to je utisak. To su detalje neki. Ma jok, brate, meni je, brate, problem je što nema publike za to što sam ja izveo tamo, razumeš? Bilo je 1000 ljudi sve ukupno u protoku, te večeri, sad ne znam koliko je bilo u tom trenutku, ali trebalo da bude na Makišu, Da, brate. Jebi ga, da budemo kolegijalni, evo i Marcello pravi koncert, I Elemental. Da. Vidio sam. Dođite, ljudi. Kupite kartu. Idite na Marcello koncert. Povedite devojku. Što imaš da poručiš svojim mladim fuvima i hip-hop izvođačima?
za kraj ovako, jednu poruku, kako da uzmu svoje parče kolača? Pa brate, znaš kako brate, evo, opet pozdrav za onog što uplaćuje net da bi ažurirao komentare. Brate, ja 10 godina dim ganđe nisam povukao, brate, razumeš? Ali sam povukao kurac. Brate, 10 godina, brate, ne duvam vutru. Znači, brate, od dana, brate, kad sam prestao, brate, razumeš, postao sam jako bister, što i jesam u stvari. Jer sam sebi rekao u jednom trenutku, brate, da kad sam skapirao taj trenutak posle 14 godina, da, brate, od 13. godine, brate, svaki dan duvam vutru, kad sam ja skapirao da od trenutka, tačnije od godine kad sam u stvari ušao u pubertet, brate, i trebao da počnem da se razvijam kao neki mozak, neka glava, brate, i ostalo, da sam ja, brate, u stvari svo to vreme, tih 14 godina duvao vutru, brate, i skapirao da, brate, nikad nisam testirao sebe i svoje mogućnosti, brate, i dokle mogu da odem, brate, razumeš, i šta mogu da napravim, brate. A za svo to vreme sam gledao neke filmove i gledao neke spotove i maštao o nekom BMW-u i nekoj kući i ne znam čemu, razumeš. Od dana kad sam prestao, brate, razumeš, počeo sam nenormalno da napredujem, brate, razumeš. I to datira od albuma Brate Minli. Ja sam, brate, pred kraj snimanja tog albuma prestao da varim. I, brate, čudan je to period, ali to se dešava u jednom danu, znači u jednom danu se prekida, brate, i nema više. I voleo bi ja da zavarim neku spravu sad i to, brate, bilo bi mi lepo, brate, razumeš, ali, brate, ne mogu to sebi da dozvolim. To je luksuz, brate. To je luksuz, brate, nije luksuz ono 3 BMW-a, čuka, kajle, brate, letovanja, zimovanja i ostalo, nego je luksuz variti vutru. Jer, brate, kad bi samo, brate, ušli u svoj džep, razumeš, ne vutru, nego bilo šta, speed, bolesti, MDMA, da, kokain i tako dalje, pa idu, razumeš, kad bi samo ušli u svoj džep, brate, svi ti ljudi koji to konzumiraju i sabrali, brate, koliko para, brate, troše, a da se pitaju odakle im te pare za to, kako su našli pare, ne znaju. Ni ja nisam znao, brate, odakle mi pare, brate, za skank, razumeš, nemam dinara, a svaki dan duvam skank. I štebra, i onda, i onda kad sam skapirao, brate, da kad dođem kući, brate, Keva u svojih 50 godina plaća račune i, brate, trudi se da mi stavi hranu na sto, brate, razumeš, da ja ne bi bio gladan i da mi opere veš i tako dalje, znaš, onda, brate, kad ti to dopre do mozga, onda skapiraš koji si idiot, razumeš, da ti, brate, imaš taj luksus da duvaš neku vutru, brate, da se vučeš po ulici, razumeš, dok Keva gleda, brate, šta ćeš ti da jedeš, brate, to je pederski, brate, razumeš, tako se pičke ponašaju, razumeš, i, brate, kad sam skapirao da sam za 7 dana potrošio 70 eura, brate, a za 70 eura, Keva bi mogla napravi, brate, 50 puta ručak, razumeš? Tad, brate... Kad odrasteš, kad uđeš u kućnu ekonomiju... Tačno, ali daleko bilo, brate, da ja, brate, od 13. godine pravim, brate, pare, sam. Nego nailaze periodi, brate, i sada, brate, kad nemam lovu u jednom trenutku, razumeš? Ali, brate, težim ka tome da je napravim, razumeš? Pa sam naveo jedan trenutak od tih, znaš. I tako dalje, znaš, kad izgubiš mnoge drugare, brate, sad svi ti klinci, brate, svima je to do jaja, kao šmrkanje, duvanje, ovo je lud, ovo nije normalan, kao wow, ovo brate, a kad budu ušli u 25., 6., 7., 8., 35. godinu,
kad, brate, počnu da im umiru ortaci oko njih od droge, razumeš, kad budu počeli da idu ili im neće ni otići na sahranu, kad budu počeli, brate, da imaju probleme sa gastritisom, zubima, kosom i ostalim organima, brate, razumeš šta, neće biti smešno, brate. Onda će džus da postane real, brate. A sad nisam real, brate, znaš. Da, to sam sad rekao, upravo to je vreme da prođe, da se neke stvari nauče. Tako to ide, brate. I tako. Ja to pričam u svojim pesmama, znaš, ja više nemam, brate, neke protraćene, brate, sekunde u pesmama. Gledam, brate, da uvek ostavim neku poruku, znaš. Ali jebi ga. Kao i svaki klinac, brate, niko ne voli da mu neko nešto priča, brate. Da, ne voli popovanje to. Da mu predikuje, a ja sam upravo to sada, brate. Ja sam upravo postao lik, razumeš, koji otprilike smara klince, brate. Jer im priča šta da rade, brate, a šta da ne rade, brate. I, naravno da je bolji prti BG, jebote. Pozdrav za Mikrija i Eufrata, i oni imaju nastupa. Da, dođite, to je u nedelju u 10 uveče, kao što je rekao Mikri. Znači, brate, imamo Prti BG, imamo Marčela, pa vi vidite, brate. Tamo u pomen Moskri je umro pre koliko? Pre 10 godina. Da, pa istog dana su, brate, umrli on i moj prvi drugar, brate, Ivan, u istom kraju, od iste gudre i sve isto, brate. U istom kraju od iste gudre, istog dana, brate, i tako, znaš, i onda jebi ga, brate. Onda dođe pesma For My Homies, brate. To je to, sve će doći i na svoje jednog dana. Da. Dobro, ispričao smo se o svemu, ko ljudi, sad ćemo da čujemo još 2 stvari s novog albuma. Sad idemo kod tebe na gajbu, kao. Idemo na after, da. A sad slušamo Odgovor i Učen, da još nešto čuju i nauče. Jao, brate. To sam odabro, brate, od Rilova, sa albuma, ne znam koliko si zadovoljan izborom, ja sam vrlo. Da, ludilo. Pa, brate, meni je taj album, brate, meni je ceo album do je. Tako. To je to. Imam dobar kurac, i ništa, slušamo 19. pesmu. Slušamo 21. pesmu sa hip-hopijom, 3. Hvala vam, ljudi, što ste slušali emisiju. Hvala i tebi što si bio, što si ispričao ovoliko stvari i nadam se da su nešto ljudi... To je najgluplje nešto u našem jeziku, rečniku. Što si tu, misliš? Znaš kad ti dođu gosti i kažeš hvala što ste bili, kao da više nisu, kao da ne postoje, razumeš? Da izvodiš kalaš i da ih izrukaš, s leđa. Ne, majke mi, hvala što ste bili. Kaže se hvala što ste došli. To, brate, Evo, i tebe smaram, i tebi pridikujem, mali. Brate, slušat će ovaj snimak sutra, a ti si bio juče, kapiraš? Da. To je taj rad. Ja sam već sutra otišao u glavi svoje, Billy Idol. Već sam sutra, ja. Dobro, to je bio Big Juice. Brate, I idemo na 3. blok. Ili drugi? Drugi blok. Lepo u Pančevu, brate. Majke mi, brate. Dobro je. A Pančev uvijek bio dobro. Samo ljudi ne znaju. Ozloglašeni smo da smo toksični i to, a više nismo. Nije tačno, brate. Nije tačno. Bor je toksičan. I 29. novembar je toksičniji od Pančeva. To ne znam. Ja sam vidio statistiku. To Mikrija pita. Je. Ništa, idemo u drugi blok da čujemo još 2 smupe, idemo posle malo New York Classic da se vratimo u to vreme. Totalno. Hvala tebi još jednom što si ovde i sutra što si bio juče. I što ćeš da izađeš na vrata. Hvala svima, doviđenja. Dobro večer svim slušalcima Radio Pančeva, Đus sa vama, Boom Bap Show, Rap Industrija, na talasima smo. Peace.